Po prvi put posle 40 godina Jaša Rahmedovski gostovao je u restoranu Spartak, pevač čije se pesme pevaju na svim balkanskim proslavama, bez kojih nijedno slavlje ne može da prođe, otpevao je neke od svojih najpoznatijih hitova. Jednoj ženi za sećanje dugo, venčajte me sa njenom lepotom, da ti gužvam postelju koju je pevao njegov brat Ipče. Jašar nije mogao da se odbrani od ženskog dela publike, koja ga je ljubila, a ostatak će imati čega da se seće, jer su mobilni telefoni snimali većinu njegovog nastupa. Na Subotičani nemaju priliku da vide veliku zvezdu kakva ste vi. Šta ćemo večeras da slušamo? Da li možete nešto da nam otkrijete? Pretpostavljam da ćete imati dobru vibraciju kakvu imate svaki put kad izađete na koncert, pa ni ove večeri to neće izostati. Da. Ovo je lepo ste rekli na početku ovog pitanja. Subotičani nisu imali prilike zato što ranije kad sam ja počinio karijeru, to je bilo 80. godina. Dakle, tu smo svake godine dolazili u Suboticu, to su bile velike turneje i tako dalje. Međutim, poslije raspada Jugoslavije, ja zaista nisam bio ovdje, što je jako tužno i žalosno i tako dalje. S obzirom koliko godina radim ovaj posao, ali ima ljudi koji razmišljaju o tome, ne iz neke, namere, ne znam koje, nego upravo zbog te namere da ja nisam bio tu dugo godina i tako dalje, pa se našao Njegoslav, moj prijatelj, pa je sve to organizovao i tako dalje, što mi je jako drago i tako. Ali šta se tiče večeras, šta ću pevati, pa imam toliko hitova zaista i sad sam skoro imao solistički koncert u Beogradu, to je nisam mogao, mnoge pesme sam stavljao, pa izbacivo, pa stavljao opet i tako dalje. Puno je toga, tako da imam repertoar da mogu da pevam možda 5-6 sati, baš onako kako treba. Jedan ste od retkih čije se pesme pevaju na svim veseljima praktično. To je velika odgovornost, između ostalog neki planovi koje imate, da li je u stvari i moguće napraviti neke hitove kakve ste imali do sada? Nema čoveka koji ne zna vašu pesmu šire, ne samo u Srbiji nego i na Balkanu. Upravo tako, hvala na toj konstataciji. Ja sam mojom srećom sam radio sa mnogim, sa raznim kompozitorima koji su neki su radili za jednu deo publike, jednu za drugu, pa za treću i tako dalje, kao što je Šaban Šaulić, pa Rade Vučković, pa Novica Orošević, pa Kemiš, pa onda Južni vetar i tako dalje, pa onda sam ja počeo da komponujem vrlo uspješno i tako dalje, tako da za svakoga uvijek ima neka pesma koja veže neku deo svog života i tako dalje, i zato upravo je zbog toga te su pesme ostale da i na svakom veselju mora makar jedna pesma da bude moja. Da, makar jedna. Subotica Palić, pretpostavljamo da vam se sviđa ovaj deo Srbije? Da, naravno. Palić vrlo često posećujem i tu sam i snimio i spot za jednu pesmu koja se zove Pazi šta će da poželiš. Tako da Vojvodina je zaista predivna i mnogo ima istorijskih mesta i tako dalje, i arhitektura i tako to. Jako mi se sviđa, tako da vrlo često posećujem, vrlo rado. Pola života već je iza mene, ja još nisam smeo doći do nje. Bog mi je smeo, a sam je moreo, i da je nisam još ne voleo. Smijeni mi ustanak, pa tu da gasim, kaj je ne da živim. Delo je
govorite mi kao čovek koji je vrlo otvoren i vrlo iskren i zna da je kroz ceo svoj život prošao i dosta loših i dosta lepih stvari. Sve ste to pretočili negde u muziku, u pesmu. Koliko je to velika odgovornost za vas kad pogledate ovako iza sebe, ako se uopšte i okrećete, šta će vas, jeli, kakvi su vam planovi i šta će to što treba da vas dočeka negde u nekoj budućnosti, ako to uopšte može da se priča o planovima? Da, o planovima ja zaista ne pričam. Uvek kažem sudbinu propustam budućnosti, šta ona odluči sudbine u stvari, tako da ne želim da razmišljam šta će biti i tako dalje. Bitno je da mi sami pravimo neke sudbine u životu svojim postupcima, svojom pričom, svojim ljudima koji imamo oko sebe i tako dalje. Mislim da je to jedna od najvažnijih faktora čoveka da shvati, a mi kao ljudi prolazimo kroz razne faze života i nekih najsrećnijih i lepih, a nažalost dođu one ružne i tragedije i tako dalje, ili nešto se u poslu desi, ili kao što je doživio moj prijatelj Njegoslav, tamo gde je rođen, gde je živeo, pa mora da ode odande i tako dalje. To su neke stvari koje su vrlo problematične i vrlo dirljive i vrlo čovjek tada gubi sve u životu i tako dalje, ali mi kao ljudi moramo dalje da idemo u životu, to će nas pratiti kroz ceo život, ali moramo da idemo dalje, da živimo svoj život koji nam je jedini u životu i tako dalje. Mislim da... Jedan ste od retkih koji ste u principu imali priliku da se susretnete sa velikim pevačima kojih danas nema. Pretpostavljam da pored vaših hitova, između ostalo, pevate i njihove pesme. Šta volite, koju emociju volite da prenesete i koje muzičare volite da, čije muziku volite da pevate? Pa ja, kao mali kad sam bio, uvek sam znao ko zna da peva, ko ne zna. Zaista i upravo sam voleo te pevače koji znaju da pevaju, to oni koji mene prate znaju koga ja volim da slušam i kao klinac kad sam bio kao mali i tako dalje. I to mi je velika stvar, u stvari na početku karijere sam znao i kao mali kad sam počeo da pevam, znao sam koga ću da volim od pevača i tako dalje. I to su zaista ljudi koji, kad sam ih video uživo, to je bilo za mene nešto nemoguće i tako to. Tako da uvek sam imao zaista stila koga ću voleti od pevača i tako dalje. Šta volite da pevate od pevača koji, znači da ne pevate svoje pesme, koje pesme pevača volite da pevate? Pa ja na svojim nastupima pevam samo moje pesme, jer imam puno, i od svog brata i pčeta. Inače, druge pevače ne pevam, ali ovako privatno volim da pevam Tomu Zrakovića, volim Šabana Šaulića da pevam, volim Sevdah. Sve zavise od situacije, od momenta i tako to. Znači, to su za mene, to je muzika koja u stvari ja percepciram. Njegoslav Dragić ispred Arena teatra kao organizatora mnogih pozorišnih i koncertnih dešavanja u gradu ispunio je svoj davnašnji san da organizuje koncert u Subotici i upozna ovog velikog estradnog umetnika. Nisam se vozio tramvajem, odvajao sam džeparac, nisam kupao burek, odvajao sam džeparac da bi mogao da kupim prvu njegovu snimljenu ploču Ružo moja, najmiliji cvete. Čovek koji se pojavio u estradi istog momenta postao velika zvezda Jugoslavije. Večeras smo pričali, ja sam mu rekao: Jašare, ti nisi pravio karijeru, ti si se pojavio i ti si bio karijera, ti si već bio tad svojim stupanjem na scenu, ti si bio među prvi pet, odnosno Šaban je bio prvi, ti si bio drugi. Isto kao danas, kao i u fudbalu, što postoji Dragan Džajić i 100 mesta, pa onda dolazi neko drugi. Danas na muzičkoj sceni, čak više on nije estradni umetnik, on je pravi umetnik, i njegove pesme i njegova muzika koja će ostati za sva vremena. Ja sam rekao, tvoja pesma ceo grad je plakao za nama i mnoge druge. Jednoga dana neće biti tvoje, bit će narodne. Jeste. I ja sam, znajući i njemu večeras rečući, mi se znamo još mnogo pre 40 godina, samo večeras, otac smo duhovna braća, a večeras smo se fizički prvi put sreli.